95. godine, kada se rodio Aleksa, nekako kuća u kojoj smo živeli, koja je nasleđena, koja nije estradna tekovina, nego je nasleđena od Đoletovog dede, od Steve Erdeljana, nije ni Balašević, nego Erdeljan. Pod tim krovom rodio se Đorđe i mnoge pesme i moje troje dece. I 95. godine nekako, kako nam je objasnio majstor, rogovi od tog krova su se smakli, pa je kuća izgledala kao kineska pagoda pre nego vojvođanska kuća u neokolonijalnom stilu. I oboje smo bili saglasni samim tim što ništa nismo znali o toj adaptaciji, da se skine krov, ja ću se poroditi, pa tamo, eto, dok se ja tu oko bebice i oko dve tinejdžerke bavim, oni će tu lepo izliti ploču, neće to nas puno dekomodirati i bit će to sve u redu. Naravno, od trenutka, u junu mesecu, Aleksa se rodio 7. maja, u junu počinju radovi, mi smo svi u kući, odjednom naša kuća je kabriolet, nema krova, skinut je, počinju za tu godinu proglašenu najobilnije kiše. U kući je sve prokislo, sa plafona, pojavi se prvo ovako jedan veliki stomak, onako, i onda pukne i sva voda se slije u kuću, u sobu gde je Aleksa, gde spavaju devojčice i tako dalje. Prilično sam bila zabrinuta i nervirala se, a on me opet na onaj način, shvatajući uopšte život po kome smo se i prepoznali i nastavili dalje zajedno da živimo, smirivo, ma nemoj da se nerviraš, vidi, sad ću ja to ću ja sad brzo osušiti, mislim, osušiti jednu rupčagu od 2 metra na plafonu, rascepljeno ovako sa stogodišnjom prašinom koja je zajedno sa tom vodom upala u sobu. Nemoj se ti nervirati, ti sad dojiš, ne treba da se nerviraš. I naravno, u toku noći moje ustajanje je bilo na 2 sata, 3 sata, čujem ja da fen zuji, ali dobro, nešto on sad tamo suši, ne znam šta je moglo biti tako baš pokvašeno, ne suši se fenom, ali dobro, sigurno je uradio poslove, pa se sad on nešto kao. Ujutru, kada sam ustala, spremajući devojčicama doručak i prepovijajući Aleksu, primetila sam ogromnu žutu fleku, rascepljeni plafon, međutim, približila sam se i videla da oko te rupe sa flomasterom, markerom, je napisao stihove. Curi od jutra, sa 4 i 5, rešilo nebo da potopi svet. I to je zapravo taj, da kažem tako, blaženi, ili da ga nazovemo detinji ili dečiji pristup i vrlo ozbiljnim, frustrirajućim situacijama, ali nekako smo zajedno imali taj pristup svemu što je život i što može biti, ne daj Bože, Titanik, da ne budemo ništa drugo nego samo članovi onog orkestra koji su, i dok je Titanik tonuo, oni svirali najlepši valcer.